Poštovani gledaoci, dobrodošli na talase našeg programa Starosti o moja mladosti. Ja sam dr. Spasoje Nešković i danas imam stvarno čast i vrlo sam radostan da imamo jednu vrlo eminentnu doktorku iz našeg kraja, iz našeg Beograda lepog, doktorka Lilijana Golijani. Dobrodošli, doktorka Golijani, na naš program. Hvala vam, doktore Neškoviću. Moram da priznam da jutros kad sam se spremala za naš susret sam bila vrlo uzbuđena i velika mi je čast da sam ovdje kod vas u vašem ofisu. Isto i meni, ja sam isto uzbuđen i mislim se kako da predstavim doktorku Golijani na najbolji način. Pa vidite, mi smo oboje studirali u našem Beogradu i studirali smo po svetu velikom. Tako da sad sam čuo, doktorka Golijani je isto završila studije na UCLA, čuvenoj školi University California Los Angeles, a ja sam moju gerijatriju tamo učio, tako da imamo nešto zajedničko i sad smo se raspričali. Pa recite malo o vama i o vašem putu životnom, doktorko Golijani. Pa, put je bio vrlo različit, ali uvek pun sreće i lepote i uvek fokusiran na onaj večiti problem poreklo čoveka. Zašto toliko i toliko živimo, u kojoj dimenziji živimo. Očigledno da nam je suđeno da idemo iz jedne od rođenja do smrti, da je to deo naše dimenzije. Tako da sam se na neki način dosta dugo bavila problemima zašto je uopšte čovjek bolestan. Da li je prirodno biti bolestan? Tu smo na istom, kako bih rekao, na istoj talasnoj dužini. Ja sam lekar 35 godina i vidite, ja mogu vam reći da mi ne znamo, lekari, zašto mi dobijamo te bolesti, zašto se to sve dešava. I recimo, sad kad smo govorili malo prije, rekli ste nešto divno o trećem dobu. Ja sam mislio da su svi ljudi radosni i veseli kao ja, da život žive, životu se dive. Međutim, oni ne znaju, nisu pripremljeni. Izgleda samo da možda vi i ja smo malo pripremljeni za to treće doba. Objasnite šta znači to treće doba. Treće doba je kada dođemo do neke 45. godine, i kada polako osjećamo da naš organizam nas više ne sluša i onda pokušavamo da napravimo neki balans i raznorazni ljudi odlaze u raznorazne situacije. Neko odlazi u drogu, u alkoholizam, u napuštanje porodice, traženje nečeg novog. Međutim, ono što sam ja zaključila, mi smo samo istrošeni. We are abused. Abuse kids. I mi u stvari treba, a potpuno smo ostali bez energije, znači moramo da tu neko stanje u koje dolazimo da pripremimo kad imamo 20 godina. I to je moja osnovna filozofska ideja. Starenje nije problem starih, starenje je problem dece koje moraju da se pripreme, da naprave account kada ostare u smislu fizičkog, emotivnog i spiritualnog očuvanja. Sad ste me setili jedne stare poslovice koja kaže da naše ljudsko telo će se vrlo brzo zarđati, a neće se skoro nikad istrošiti. Kao kaže švajcarski sad, može da radi 100 i 200 godina ako stalno radi. Tačno. Ali ako stane, odmah ono ulje se pokvari i ne radi dobro. Je li tako i sa našim Apsolutno. Telom? Slaže se, to je baš divno rečeno. Znači, šta mi treba da, čime da se bavimo u budućnosti, to je naučno da znamo gdje treba to ulje dodati, u kom trenutku, kog kvaliteta. Znači, šta je kod nas isušeno? Isušene su crvena krvna zrnca. Crvena krvna zrnca su deo našeg postojanja. Znači, mi moramo da vodimo računa ne samo ono što smo u medicini naučili, broj. Broj ne znači ništa. Oblik. Kako izgleda sveža krv ispod mikroskopa? Da li je to crveno krvno zrnce ima lepu membranu? Da li je lepo, kao pun mesec? Vi biste bili iznenađeni kada bi uzeli kod starijih, kod svojih pacijenata svežu krv i stavili ispod mikroskopa. Vidjeli bi kruket, membranu, neravnu crveni krvni zrnac. On možda ima 4 miliona ili 3,5 miliona, ali čega? Slabog kvaliteta. Slabog kvaliteta. Da. Znači, šta je jako važno da vidimo šta treba dodati tim crvenim krvnim zrncima da oni budu dobri
i onda na tom nivou početi, sada naučnici jako puno rade, stem ćelije, dodati magnezijum. Još uvek je medicina konfuzna šta su hormoni praktično. Tačno. Šta oni zaista rade, dakle oni dolaze, gde oni idu, šta se dešava na dnevnom nivou sa hormonima. Da. Jer mi možemo da uzmemo pacijentu krv, napravimo analizu, damo mu hormone i kažemo dođite posle godinu dana, što je vrlo skupo, a on se promeni sutra dan. To ste tako 100% u pravu. Recimo vitamin I ili E po naški je bio tako preporučen svima za srce da je dobar za sve. Sad kažu da nije dobar za srce i mi smo svi prestali da prepisujemo vitamin E na srpskom. Da. Ili vitamin D, nismo ga tako mnogo poštovali, kaže ima dosta u mleku i šta ja znam. Sad kažu da to nije vitamin, to je kao hormon, prohormon u stvari i da je vitamin D vrlo važan. Šta vi mislite o tome? Šta je u stvari tajna? Tajna je da u našem organizmu žive paraziti. Mi smo sa parazitima rođeni. Uzeli smo parazite od naše majke dok smo bili u utrobi. Dok smo sisali mleko naše majke, mi smo uzimali njene parazite, a ona je uzimala svoje parazite od njene majke. I tako dalje. A to je simbioza nekako. I šta je tu interesantno? Nemojte da zaboravite da nešto što živi u vašem organizmu, ono se razmnožava. Znači, mi imamo growth hormon, ali ne naš, nego parazita. Mi imamo estrogen, ali ne naš. To je estrogen parazita. Znači, ono što medicina ne želi da kaže istinu, da mi gubimo energiju, da smo iscrpljeni, zato što imamo parazita u organizmu. Mi smo jedine životinje koje ne dobiju svaka 2-3 meseca tablete za parazite. Mačke i psi dobijaju, ali mi ne dobijamo. A to je razlog zašto smo mi umorni, zašto nemamo tu energiju, ne možemo da kreiramo, ne možemo da budemo na višem nivou i emotivnom, i fizičkom, i intelektualnom. Vidite, baš sam nedavno slušao jedan program, kaže zašto ljudi imaju zadah u ustima. Kaže da ima tih bakterija, milijarde tih bakterija, koje u stvari, kad mi zaspimo, mi onda više ne gutamo, nego to je samo telo stoji i te bakterije u stvari uništavaju naš jezik i našu sluznicu, usta, što je strašno nešto. I onda se to, taj end product je taj zadah iz usta. Šta vi mislite o tome? Je li to istina? To je dosta istinito, ali ono što sam se skoro zadnjih godinu dana bavila, u Beogradu to je vrlo poznato već, to je da mi zaboravljamo da jedemo što više zeleniša. Znači, sve što je zeleno, jer osnovna potreba naših crvenih krvnih zrnaca jeste da ima dovoljnu količinu magnezijuma. Jedini način da naš organizam uzme magnezijum jeste iz biljnog hlorofila. I dokazano je da ljudi koji tako žive svaki dan uzimaju, ali ima još jedna tu, što kažu, mala catch 22. Mora ta zelena hrana da se u mikseru visokog potencijala, da se razbiju te membrane ćelija i da se uzmu oni ekstra proizvodi iz ćelije biljaka, da bi mi onda počeli da funkcionišemo kako treba. Jer zadah je tamo gde nema krvotoka, gde nema života, gde je mrtva stvar. A šta mi radimo sa crvenim krvnim zrncima? Oni jurišaju, puni su gvožđa, jurišaju najfinije delove tkiva i oni biju bitku sa tim mikrobima. Pa to je divno. Vi to tako lepo govorite. Vidite, ja bih želeo stvarno da pitam sva pitanja doktorku Golijani, ali ne mogu sve. Vidite, to treće doba, to je meni fascinantno. Kao gerijatar, ja priznajem, o tome ja znam dosta, ali voleo bih mnogo više da znam. Recimo, kad ste vi tako lepo rekli da je treće doba za mnoge ljude tama, mrak i nepripremljenost za to doba. Šta ste time želeli da kažete? Pa, žela sam da kažem da mi kada uđemo u to treće doba, znači posle te neke, recimo da kažemo 45. godine, mi u stvari, mi tih 45 godina nismo bili svoji. Znate, to je kao kada vam sad stignu svi računi da platite struju, telefon i sve, a ime na koje su poslali nije vaše ime. Jer ono što ste vi, ona vaša duša, ona je bila negde zarobljena sa svim sistemima u kojima ste vi živeli. Da. I onda ulazite u 45. godinu i oni kažu, i jedan put,
gledaju da vas, vi ste već star čovek, vi već gledaju na nekog drugog koji je mlađi, ljudi koji žive, rade za velike firme se pripremaju polako za penziju. Recimo u Holandiji gde sam živala 2 godine, bila sam svedok gde čovjek proslavlja 40. rođendan i plače. Ja kažem, zašto plačete? Pa kaže, od danas meni moja firma više neće povećavati platu. U Holandiji su ljudi odlaze u penziju sa 50-55 godina. Ja kažem, kako je to moguće? Dok sam ja bila na UCLA u Los Angelesu, ja sam videla da hirurg na Beverly Hills ima 93 godine i dalje operiše. Da. I ne mogu da verujem, bila sam, a tu je u stvari se rodila ta ideja o trećem dobu. Ili je velika... operiše bolje nego ovi mlađi. Da, ili je bila velika razlika između tog hirurga i ovoga što sam srela doktora u Holandiji koji se bavi preuređivanjem antičkog nameštaja. To ste dobro rekli. Recimo, ja imam u ovom ofisu, svaki dan skoro vidim izmučene, izmorene te 40-godišnjake, 50-godišnjake. Oni su kao u sandvič generaciji. Yes. Sa leve strane i muče deca, a s desne strane mati i otac, yes, i pradede. I oni su umorni, oni su spremni za njihovo staro, yes, doba. Yes. To je tako, tako istinito. To je, recimo, kako sam ja učio na mojoj gerijatriji na UCLA, gde ste i vi bili, ima u stvari 3 doba. Prvo doba je ono po našem, kako se zove, birth certificate, kad smo se rodili, jel? Ja sam se rodio 16. februara 53. Eto, sad znate koliko sam star, 59,5. Ja pre nekako pitalo me neko koliko sam star, rekao 59,5. Moja supruga kaže, što si morao da kažeš ono pola? Porekao, hoće osoba da bude accurate, tačno toliko sam. Broj 2 je naše biološko doba. Recimo, kad doktori urade testove krvi, što je vrlo akuratno, mi možemo da znamo da ta osoba, recimo ja, da ja nisam 59, ja sam 39, verujte, i trčim maratone, ja smatram da sam vrlo zdrav. Ja mislim da sam brži još od mojih sinova, iako nisam brzi, ali ja mislim da jesam, ali bi voleo da probamo, da vidimo ko je brži. E, a broj 3 doba najvažnije, to duhovno doba u našem srcu. Ja sam 18, ljudi, ja uživam ovo, život živim, životu se divim, a vi ste mi bi tako isto, doktor Golijan. Kako ste vi to postigli? Kažite mi o tome. Pa ja se s vama ne bi složila. Ja sam skoro počela jednu knjigu o jednom iskustvu jednog Jevreja u konclogoru, gde je opisao da su optimisti bili prvi ti koji su bili streljani. I onda sam ja razmišljala i kažem, wow! Da nije bio dr. Viktor Frankl? No, Viktor Frankl ne. On je više na moju stranu. On je ono duhovno, zašto voli ženu, gleda fotografije, duže živi i tako dalje. Ne, ovo je rekao, čovjek je rekao, znači, biti optimista je ubitačno. Ja kažem, vrlo interesantno, jer ja, kada bi neko pitao za mene da li je Lilijana optimista, svi bi rekli ne, ona je she's strange person, she can be very dark, što jeste, jer ja sam osoba koja gleda i tamo i mrak, i tamo i svetlost. Znači, ja mislim da to treba čovjek da ne beži od toga. Da budemo hrabri, to je jedna od stvari. Nema hrabrosti i to sam isto proučila. Bavila sam se dosta Ron Harbordom koji je napravio Scientologiju. Da, jest. I oni su pravili razne eksperimente za vreme rata. To su vojne tajne i kad su ubijali ljude, svi su plakali. Znači, ne postoji hrabar čovjek. Tačno. Pošto je život je taj... Šta je život? To je najlepši dar da smo dobili, život. Život treba da se živi. I to je strašno nešto. Zamislite kada neko prekine život. Ali ima ljudi, ako ste vidjeli film Apokalipto od Mel Gibsona, ima jedna scena gde taj neki indijanac američki ubija drugog staroga, oca ubija od tog sina što je hteo da ga ubija, nije smeo. I otac ovako hrabro stoji i kaže, sine, nemoj ništa se plašiš, kažem. Nema fear, no fear, nemoj da se plašiš. Recimo, sećate se vidjeli tu scenu? Kako da ne, ja sam vidjela tu scenu. Ja bi se uozbiljio, ne daj Bože, da taj, ne bi se ja smejao pred tim nekim... Ali to je film. Znači, naučno je dokazano da nema čoveka koji se ne plaši smrti. E, to me malo rastužilo, ali šta mogu sad? Ja sam mislila da sam ja hrabar. Tako da, optimizam je ludost. Kao ludost verovati da ne postoji strah od smrti. Tačno. Postoji. Ali opet, ja mislim da hrabri ljudi duže žive i lepše umru, a ovi koji su, kako se ono kaže, hrabar čovjek živi jedan život i umre jednom, a kukavica on ima 1000 smrti. Jer to je kad se bojiš nečega, to je strašno nešto. Ja sam recimo to prevazišao, ja sam se plašio mojih ispita medicinskih.
Ali u jednom trenutku, možda kad sam dobio taj board certification, family practice, rekao sam sebi, ej, sad samo uživam, nemam više čega se bojim. Verujte. To je razlika. Desilo, recimo u Beogradu, kad sam išla na ispit, ja sam morala da otvaram tarot karte, gledam šolju, da se pripremim za ličnost profesora i on je, na njemu je bilo da me obori ili ne. U Americi ja sam samo odgovarala na pitanja i onda sam puna straha se spremala ujutru i onda kažem sebi, pa čekaj, ja neću sresti tamo čoveka, ja ću sresti test. I ja se apsolutno nisam plašila. Vi ste briljantni. Govorimo sa doktorkom Golijani koja je vrlo briljantna doktorka i vrlo je različita od mene, što mi je baš drago, a u stvari to je veliki paradoks, mi smo vrlo slični u stvari. To je, mi dolazimo sa drugačijeg ugla, mi smo imali drugačije experiences u životu, jel, kao svi ljudi. Shvatio sam, 32 godine živim u Americi, obožavam ovu zemlju, a sad sam, kako sam stariji, obožavam moju Srbiju još više i moj Srem. Da. Tako da obožavam i tamo i ovde. A neki ljudi ne mogu da se raduju ni ovde ni tamo. Ali znate zašto vi obožavate sve više da idete tamo? Da. Zato što u trenutku kad ste se rodili, dobili ste elektromagnetski kod u svojoj ćeliji, u nukleusu, koji se seća gde mu je poreklo. Tačno. Znači, to vas vuče tamo. Jao, što je to, baš ste me sad dotakli u srce. Mi imamo dve kuće u Šidu. Jedna stara kuća gde sam se ja rodio. Tamo sam najlepše uspomene imao. I tata je napravio kuću novu preko puta, koju volim isto, ali onu staru, kad odem tamo, nekad odem sam pa se isplačem tamo i kao da vidim očima mog dedu, baku. Nas šestero je bilo, tata, mama, ja i sestra. Nema tamo više nikoga. Ta kuća sama je tamo već 15-20 godina. I pitam jedna moja rođaka, ajde da živimo u Srbiji. Pa rekao, ja obožavam tamo, ali šta sad radim ovde? Imam tu dva sina i ženu i moje pacijente. To mi je život isto ovde. Šta biste mi vi dali vaš savjet? Pa svaka 2-3 mjeseca na avion posred. To. Već sam planiran. Već sam, kako bi rekao, otišao. Mene pitaju pacijenti kad sam se pripremao za moj put. Kaže, kako je doktor? Pa kako? Ne mogu da shvatim. Ja sam već na pola puta do Srbije, a još sam ovde s vama. Yes. Doktorko Golijani, spomenu ste Ron Hobarda, koga sam ja počeo da čitam, ali priznajem, samo sam pola njegove te knjige saentološke pročitao i bio sam vrlo fasciniran. To je jedan vrlo briljantan čovek i napisao je mnogo knjiga. Jeste. Molim vas za naše gledaoce, recite nam malo o Ronu Hobardu i Scientology. Razlog zašto sam otišla da vidim šta se dešava u Scientologiji je, oni su mi prve komšije. Znači svako jutro, kada bih htjela da se prošetam, zlatna tabla na kojoj piše Scientology. Otišla sam na internet i vidim, kaže, duhovna medicina, spešavaju ljude od psihijatra, koji daju ljudi koji su na drogi, koji su napušteni od svoje porodice i tako dalje. I ja sam jednog dana otišla i rekla sam da se ja potpuno slažem to što oni pišu na internetu i da bi ja voljela da budem njihov učenik. Da. I ono što je mene zainteresovalo, kad su oni meni prikazivali kakve sve časove imaju knjige, jedan put se pojavio e-meter. Šta je to? Jedan instrument koji se zove e-meter. Ja kažem, šta je to? Pa kaže, to je nešto što je Nikola Tesla možda pronašao. Jer vi znate da je Tesla imao čudne vizije. Da je on mogao, pre nego što bi neki projekat uradio, on ga je fizički video. Ja kažem, I šta radi taj emiter? Pa kaže, zato što mi imamo primitivni mozak s jedne strane, imamo mozak koji nam je dala neki vanzemaljci, koji je racionalni. I taj racionalni mozak, taj softver, ne zna naše jade i patnju ovog životinskog mozga koji se seća svih inkarnacija, svih ubistava, svih naših smrti. Da. I mi, nas, nažalost, pošto smo neobrazovani, da to znamo, nas kroz život vodi taj primitivni mozak i mi stalno pravimo nerealne odluke koje nas sve dublje i dublje vode u tragediju. To ste dobro rekli, to se zove genetski trik. Recimo, zašto sam ja oženio moju suprugu? Zašto ste se vi udali za vašeg? Mi nismo imali izbora. To je tako moralo biti. Jeste. To su misterije velike. Jeste. Vidite, interesuje me, ljudi kad se pomene Ron Hobard, misle da je to kao neki kult, da oni hoće da kontrolišu nas. I nekako, ja kao hrišćanski lekar, ja sebe smatram,
Ja nekako po mom mišljenju mislim da smo mi jedini na ovom svijetu da nema tih extraterrestrial beings, ovo ekstra, kako se kaže, sa drugih planeta, nego da je baš kako je Biblija rekla da je to ispalo tako, iako je to ne može naš mozak da razume to sve, ali Ron Hubbard, koliko sam ja čitao, je vrlo pametan i mudar čovjek i on hoće da se mi lečimo bez tih lekova, što se meni sviđa. Da. Recite nam malo o tome. Zašto se oni smatraju da su neka kult ili religija? Zato što po zakonu Amerike, ne znam kako je u drugim zemljama, kada ja nešto nazovem church, da. Znači ja onda ne plaćam taksu. Znači, ako neko dođe i kaže, aha, ti lečiš nekoga i metrom, a ja kažem, but I'm church. To je moje pravo da ja na taj način nekog oslobodim njegovih problema. Znači, ne mogu da me stave u zatvor. Tačno. I pošto on bio inteligentan čovjek, on je to formirao, Scientologija, kao church Scientology. Razumete? Da li vi mislite da on stvarno, iskreno, onako duboko je želeo da pomogne čovečanstvu? Kako da ne? I da li je uspešno to? Recimo, vrlo uspešno. Kako ti ljudi koji ja sam čak njih pitala da kako žive. Znači, to morate shvatiti, to je biznis. Multimilijonski biznis. Da. I znači, da moj biznis ne bi propao ili vaš, vi morate da imate ljude koji su vam verni. Znači, vi, ljudi koji su u vašem ofisu, da. Morate 100% da im verujete. Naravno, nikada ne možete u ofisu da verite 100% čoveku, jer on popodne odlazi negde, da. Kod neku situaciju, kod neke osobe, koji možda ga nagovori da bude protiv doktora Neškovića. Mi smo kvarljiva roba, čak i najbolji pošto čovjek. Pošto je to znao genijalac, da. Ron, on je rekao, ne, svi koji dođu, prihvatit ćemo ih kao našu braću, daću im stan, daću im hranu, daću im plaćanje doktora i oni će za mene 24 sata da rade, da razvijaju našu organizaciju i oni ne mogu da mrdnu odatle jer... I to ljudi vole i rade tako. Kako baš. Da ne. Znači vi sada, mjesto da brinete za vašu penziju, za insurance, vi odete i kusnete kod Scientologa i kažete ja želim da budem vaš, da radim za vas. Oni vas hrane sa organskom hranom, imate naučno provereno s prostrukom spavate i vi onda postajete, u zavisnosti od vaših kvaliteta, možete da budete auditor ili doktor koji leči ljude, možete da budete baštovan, možete da budete singer, možete da menadžujete, da idete po svetu, da date preaching, da pričate. Znači, on je zasnovao organizaciju tako znajući ljudske slabosti. Vidite, pomenuste našeg Nikolu Teslu, kome se ja neprecjenjivo divim. On je stvarno, drago mi je da je on sin iz naših krajeva potekao, sin našeg srpskog sveštenika. I on je znao stvari što mi danas ne znamo mnoge. Vi napomenuste da Ron Hubbard i Scientology, oni koriste neke od njegovih izuma. Apsolutno. Znači, nemojte da zaboravite da je Nikola Tesla radio na medicini od 1900. godine do 1943. I svi radovi su njegovi nestali. Znači, sve je nestalo. I on je čak pravio neke instrumente, bili su u muzeju i dan danas valjda postoji da promeni auru oko tela, nešto. Nikad mi nije bilo jasno šta. Ali u svakom slučaju, znači, šta je Nikola Tesla znao? Ja neki put sad kad razmišljam o Nikoli Tesli, kažem pa da li je moguće, pa on je u stvari bio početnik kompjutera. Da. On je znao o softverima. Jer on je znao o postignuta dva mozga. I on je znao da, zato što oni ne komuniciraju jedni sa drugim, to je razlog što mi dobro ne vidimo, dobro ne čujemo, dobro ne mirišemo. Znači, sva naša čula su loša. Ceo naš život. Da. Ali kada mi uspostavimo taj električni protok kroz naš telo, mi onda jedanput naša čula koja nas je Bog obdario i stavio ovu dimenziju postaju extraordinaire. Divno rečeno. To me podsjetilo, kažu da je Nikola Tesla pokazao eksperiment novinarima u New Yorku kako je napravio jedan brodić ovako i on ga je pokretao tim bežičnim talasima. Da. I ovi to sad sve gledaju, on kaže sad će broda ide levo, da. Pa desno. I ovi novinari to sve gledaju
I onda njemu kaže, ajde, kaže, reci mi šta ti je trik. To je neki trik ili magija. Da, da. Oni nisu mogli da shvate mozgovi tih ljudi, što i naši možda nisu danas. Naravno. E sad, mene kao lekara interesuje Ron Hubbard i Scientology, šta oni drugačije rade kao mi da, i da žive zdravije? Oni, znači, imaju ekstremno fizičko zamaranje. Pa ne biste mogli kažete oni. Svako od nas je u stvari scientolog. Znate, oni, vi kad dođete, oni samo imaju više iskustva od vas. Da, ovo što kažete, i onda da, vi posle godinu, dve, kada sve naučite, vi postajete deo njih. Jer nema oni, nego oni hoće što više da ljudi progledaju. Čuo sam da imaju neke specijalne sastanke, recimo imaju neki brod luksuzni, pa onda odu na taj brod po dve, tri nedelje, mjesec dana i tamo ih obučavaju. Ste čuli o tome? Naravno, imaju, postoje razredni nivo. Recimo, uzmimo ovoga Tom Cruise. Da. Tom Cruise je došao kod Scientologa u trenutku kada je on bio, što kažu, good for nothing. Znači, neko od njega hteo da napravi glumca, on ima talenat, ali on ima disleksiju. Znači, on ne može da zapamti tekst. I kada dođe ispred kamere, on ima problem. I onda su sve i svašta radili sa njim. Na kraju su ga doveli kod Scientologa i kada su Scientolozi njemu napravili taj protok o primitivnog mozga i racionalnog, on je progovorio. On sad pamti tekst. I on, evo, ja sam njegovog sina srela, koga je prisvojio, dolazi tamo da uzima časove, da mu čiste, jer vi imate one clear, znači morate, to traje 2-3 godine da vam se potpuno mozak očisti od svih iskustava. I vi, znači, šta je suština Scientologa? Da mi rastemo u ovoj civilizaciji pored suppressive people. Da, tačno. Suppressive people. Znači, ko najviše strada od suppressive people? Umetnici. Ljudi koji kreiraju. Znači, kad god hoće neku ideju da uradi, njemu dođe otac i kaže, sine, nisi ti za to. Da, to je supresiv, ta reč na našem da prevedemo, to je negativna reč prvo. Negativna. I to je ona što te neko ubija u mozak. Bravo. Tako bi recimo to, ima takvih osoba, od takvih se treba kloniti. I ne treba im ništa reći o tome, pošto oni nisu spremni. Ja ne znam da li se oni raduju nečijem neuspehu ili oni nas... Znači, ta mene osoba, kad bi moja majka i otac, hvala Bogu, oni su me pustili da se ja razvijam kako ja hoću, kao cvet jedan da se razvija. Ja pitam mog sina Marka, rekao, kako si dobio te 800 perfektan skore dobio na SAT? Kaže, tata, najviše poštujem što si me pustio na miru da ja radim kako ja hoću. Bravo. I šta. To je velika stvar. To je. I čovjeku, ako nemaš da mu daš kompliment neki, treba da ćutiš i ništa da se ne kaže. To je velika stvar. Recimo, za mene kad ja vidim humano biće, svako humano biće, to je neki dar i nešto divno, nešto. Mi smo napravljeni po obličju Božijem. Ja to verujem, verujte, ja ne mogu da vam to reći sa rečima, ali ja to verujem 100%. I zato ti negativci, što ih mi zovemo, moja sestra kaže, ja je pitan, sestru, što se ne družiš sa tom drugaricom? Kaže, ne mogu, puna je negativne energije. E, mi imamo, dragi gledalci, ovdje dve osobe, puni smo pozitivne energije. I recite mi, da li vi onda stvarno hoćete da postanete Scientolog vi sami ili vam je to koristilo samo malo da vi vaše ciljeve u životu postanete? Definitivno ne da postanem Scientolog, jer to je... Nemate potrebe ili... Nemam potrebu, čak mislim da sam mnogo jača od njih. Da. I da, jer to je sada, kao svaka organizacija manipuliše da uzme što više para. Ja sam onoliko koliko mi je bilo potrebno da uzmem. Oni mene i dalje smatraju njihovom. Ja sam uvek nežna kad se jave na telefon, lepo pričamo. Ali ja sam njima rekla, uzela sam što mi je trebalo. Znate šta, za mene da naučim da glavni ljudski problem je što vas neko stalno ubija u glavu. I znate šta još? Kad sam pronašla knjigu žene koja je sedela u Međugorju kad se Madonna pojavila i kada ona u toj knjizi objašnjava da čak i u katoličkoj religiji, u hrišćanstvu, negativni ljudi idu u specijalno mesto posle smrti i tamo imaju specijalan tretman i oni se ponovo kao negativni vraćaju nazad. To je za mene bio neverovatno otkriće. I onda sam ja Scientologe pitala, pa šta da radimo sa tim negativnim ljudima? Kaže, postoje dva načina. Objasnim zašto ti ne prija kao čovek
i disconnection, totalno prekini sa njim. Da, da, da. On će da, on ne može da živi bez tebe, on će te zove telefonu, ti piše pisma, da ti kaže da te voli, ali ti završi. I sada, ali ne možete vi to da završite dok ne dođete na taj imitar, da obriše to sećanje na tog lošeg čoveka i vi sa tim čovekom više nemate ništa. Vi ga sledeći put sretnete, ali vi nemate taj više mazohistički nagon da budete se... Znači, on je obrisan. Odlično. To znači Nikola Tesla izmislio taj instrument. Divno, vidite, dragi gledalci, što bi rekli, ovaj razgovor naš je možda nekim vama iznad glave, da je to malo teže razumeti. I meni jeste, doktorka Golijani. Mi znamo kako, zašto, ne znamo. Pet važnih religija različitih, ali u suštini one su iste. Ista tačno, priča. Da. To što vi, ja sam dosta bila, ja sebe vidim kao budistu. I ja sam dosta bila po budističkim manastirima kad sam živjela u Singapuru. Imala sam svog budističkog učitelja. I to je potpuno isto, znate, to se sve, vi molite tu energiju, vi joj se klanjate, vi mislite na nju i ona počinje da komunicira sa vama. Tačno. Vi sad ovdje imate na Sunset Bulevaru Lake Shrine, to je Paramahansa Yogananda, koji je 52. godine 16. marta umro. On je zvao sve političare da dođu u jedan hotel u downtownu i onda je on rekao, a sada moja duša napušta moje telo. I onda su oni samo osjetili jedan miris u vazduhu. Da. I onda je bilo fascinantno da njegovo telo je dugo bilo tako, uopšte nije podleglo raspadanju. Decay, raspadanju. Ali on je čovjek na tome dugo, dugo radio i to je moj guru. Jeste, znači, on je bio prva osoba koju sam ja srela u svom životu, koji je meni objasnio da spiritualizam je naučna stvar. Doktorka Golijani i ja smo se sreli danas prvi put. Mogu da se rukujem. Hvala vam, tako mi je milo da vam kažem. Imate dvoje ljudi što su veseli, ali to sam hteo da vam kažem. Ima na ovom svetu srećnih ljudi. Pročitao sam ja tu knjigu, Paramahansa Yogananda. Mnogo, i bio sam u njegovom shrine. To mi se mnogo sviđa. Ali to je dobro što vi kažete, imamo mi pravo. Mi smo deca ovoga, kako je rekao, desiderata. Ima jedna mudra filozofska misao. Kaže, radujte se, vi imate pravo da budete ovdje. Ovo je vaš svet. Mm-hmm. Imate pravo da probate i budizam i paramahansu i jogu. Da... I šta je najvažnije? Jest. Imamo pravo da budemo zdravi i mladi i lepi. To je naše pravo. To je naše pravo. Sreo sam tamo negde jednog mog kolegu i on je pametan čovjek, doktor, od mene pametniji, bolji doktor. Mi smo govorili o tim lekarskim stvarima, ja vidim da on zna dublje neke stvari. Ali razlika, on je nesrećan čovjek, a ja sam srećan. A on je mlađi od mene 10 godina, ja sam stariji. Meni je žao, kako bi ja njemu pomogao? Da li se može takvim ljudima pomoći? Ja sam, to je dečiji san. Da verujete da nekom možete pomognuti. Mnogo ste to lepo rekli. I da li je to moj zadatak da mu ja pomognem? Ne, da gubite vreme. Da. Mislim da vi morate još samo sebe još više. I ako on sam ne vidi sliku vašu, ne možete vi da mu... Ili što je, imam jednog prijatelja, Roy Master se zove, filozof, pravi filozof, seda kosa, 85 godina ima, i on kaže ovako, kaže on, ako učinimo našoj deci više nego što treba, onda mi njih, we are depriving them, mi njima ne dozvoljavamo da oni učine to sami za sebe. To je jako teška stvar biti roditelj. Znači, bolje je pustiti dete to na miru, neka pati. A majke, posebno majke, one emocionalne su više nego očevi. Nekad su i očevi emocionalni. Oni sve urade za dete, na kraju to dete je 25 godina, ne zna ništa da uradi za sebe. Mm. E, to je problem ja da vidim kod mnogih. Pa ja se ne bi sa vama složila opet. Izvolite. Kažete. Uzmite Đokovića. Da. Pazite, čoveka mršav dečkić, sa Kopaonika, astma, ne može da diše. Znači, ceo narod, ceo svet je rekao, smejam se. Kako on može nešto? A roditelji su prodavali zadnji deo nakita. I ja, kada su me prijatelji pitali, kad sam pošla sa mojom ćerkom u Hollywood, da li si ti normalna? Ja sam rekla, uzmite Đokovića porodicu. Super. Baš isto ja delim. Da kažemo Đokoviću par reči. He is my brother. On je moj brat. E, da može da bude svaka mu čast kad bi mi on došao ovde. Ja se šalim, rekao, prva vizita fraj. Druga sigurno i treća. Dakle, Đoković je, kako je on dika i ponos nama. On u stvari je bio možda fizički slabiji od Federera i od onog drugog, ne znamo ni ime, i od trećeg, ali je imao dušu i čovjek je bio koncentrisan. I kad,
kad je ono najvažniji moment, on kaže, Bože, pomozi. Znači, zaštita. Ja sam tu isti ko on. To je da ima zaštitu tu svoju, pa kako mu bude? Kaže, šta god da se desi, baš mi je to drago. Upravo ste, vaš primjer ja poštujem i taj vaš primjer koji se ne slaže sa mojom teorijom potvrđuje moju teoriju. Može biti i ovako i onako u životu. Vaš sin je vas izabrao za oca, moja čerka je mene izabrao za majku. Jeste, jeste. To je razlika. To nekad ja kažem mojim pacijentima, oni navale na mene. Kaže, šta mi ne valja nešto? Rekao, slušaj, izvini, izabrala si loše roditelje. To je geni. Nije genetika, to je sudbina. To je sudbina. Znači, dogovor je pre nego što je dete došlo na svet, ona je sama izabrala ili on. Ko će da mu bude otac. Tačno. Stvari se ne dešavaju randomly ili kako bi rekli. To ima sve svoje. Recimo, danas je lep sunčan dan u našoj sunčanoj Kaliforniji. Ja bi obožavao da budem u Huntington Botanical Garden, što bi trebali ići tamo. Tamo sam često išla. Da vidite što cvetaju. Bio sam prošlo petak. Kaktusi. Možemo ići tamo. Evo, ozbiljno. Vodim vas, dr. Golijan. Idemo u Huntington Botanical Garden da vam pokažem kako cvetaju kaktusi. Što je to divno. I to, ja sam sebi dao reč, od sada svake nedelje idem petka da vidim kaktuse moje kako cvetaju. To je kao vrsta raja, što bi ja rekao. A u stvari, raj je u nama, u duši našoj. Niko nam ne može to uzeti. To su naše misli privatne. Mi smo došli ovdje, svi smo ljudi dobre volje. Ovo je, snimamo naš program za sve ljude dobre volje. I za vas, i za vas, i za vas. Ja sam vam mnogo zahvalan, doktorko Golijani. Ovaj naš razgovor bi mi trebali da nastavimo, ako ste voljni, pa da nađemo još pitanja, još direkcija sa jednim motivom. Motiv je jako važan. Ja sam 100% siguran da je moj motiv čist. Koliko vi već godina proučavate nauku i medicinu i starenje? Pa ja sam u školi, pa ja sam 40 godina u školi bila. 40 godina u školi. 40 godina školovanja. Još niste završili. Je li ima tu kraja ili ne? Nema. Pa otprilike isto tako, da. Ali znači mene interesuje jer ja sebe više ne vidim ni kao doktora, sve više se vidim kao umetnika u stvari. Jer čovjeka se oslobodi svih tih fizičkih nekih problema, onda vi postajete umetnik. Kako vam pomaže ova nova tehnologija? Vidim, kad mi imamo korespondenciju, doktorka Golijani mi uvijek odgovori sa njenim iPad. To je taj Steve Jobs, da. Apple product. Da. Jel volite to? Vam koristi to? Znači, Steve Jobs je moj guru, moj... Znači, to je čovjek... Kao zvezda jedna... Znate, mi možemo pričamo priče, ali da nije bilo Steve Jobsa da pomeri ovaj, čovječanstvo napred, ovo bi bile sve priče. Jer svako dete može da uzme iPad u Kolumbiji, u Brazilu, na Kosovu, u Beogradu i da razume taj jezik. To je Steve Jobs uradio. Najveći, ja mislim da je on je apsolutno svetac. On je svetac. I zašto ja njega posebno volim? Jer Nikola Tesla je uvijek govorio, naučnik je umetnik, a umetnik je naučnik. Ono što je Steve Jobs pokazao da je to tačno, jer način kada vi uzmete njegov iPad, iPhone ili šta god, to ima, lepo je. I zamislite, on je kao mlad studirao grafik dizajn i to mu je koristilo da sad napravite divne pastelne boje. Bravo. To se vidi. On je uzeo, ne zaboravite da je on pola arapske krvi. Znači, on je iz Sirije, genetski pola, pola Nemac. To samo može jedan Arapin i Nemac da daju tako nešto. Šta mislite, da. A šta imamo u pozadini njegovog očuha, koji je bio jednostavan, divan čovjek, koji je objašnjavao svom prisvojenom sinu da je perfekcija i lepota najvažnije. Jer se sin neki put gledao ga kad farba kuću iza i on se sa istom, iako taj deo kuće ili ograde nije bitan, ne vidi se, zašto tu pažnju pridaje? A on kaže, ti to moraš da svuda bude perfektno i lepo i onda se ta harmonija širi. To vam je u Persiji, u onom tepisi kad gledate, vi vidite one mustre, one se šire. Naš mozak je tako napravljen, naša genetika je tako napravljena, ceo kosmos tako radi.
I do te tačke je Steve Jobs kad je pravio svoje, to vidite u knjizi njegovoj, on je čak perfekciji i unutra, gde se ne vide čipovi, pravio da budu perfekciji. Kaže, jednom to sam pročitao negde, da je probudio tog njegovog glavnog dizajnera u 2-3 ujutru, kaže, slušaj, ne treba 3 šarafa, 2 je dosta za taj neki. Kaže, ba ko te pita? Kaže, a mora da bude 2 šarafa. To i recimo, isto sam čuo od Jermena, ovi moji kolega, da je njegova ta pomajka što ga je usvojila bila Jermenka i ona isto imala uticaj na njega. Zamislite, 4 kulture je on imao. I onda vidjet ćete u njegove autobiografije, u jednom trenutku kada je on u bolnici, on je bio šokiran tom ružnoćom aparata oko njega. I kaže, kad budem ozdravio, ja ću vama da napravim mnogo lepše. E, baš vam hvala. Sad razumem zašto je on bio tako genijalan, a ja sam tako običan. Ja sam samo imao mog deda Slavka da mi da malo savjet. I tu tarabu je ofarbo sa prednje strane lepo od nazad, onako bez veze. Eto, izvinite, dragi gledalci, ovo je bilo impromptu. Dragi gledalci, ja znam moj put, ali sam vrlo fasciniran sa vašim putem, dr. Kogolijani. Kako ste vi to sve uspeli? Pa, ja mislim da u mom slučaju sam pratila unutrašnju logiku. Znači, kod mene je sve logično. Baš kad sam čitala autobiografiju porodice Kennedy, oni su svako jutro bi imali zajednički doručak kad su bili mali i objašnjavali šta je ko uradio i da nađu logiku. Znači, logika je mora da se zadovolji svaki dan, 100%. Znači, logično, logično i logično. Druga stvar je ego, sujeta. Znači, za mene nikakva profesija ne znači bilo šta. Ja nikada nisam mogla da shvatim zašto neko ko je baštovan je na nekom nižem stepenu nego neko ko je doktor. Divno ste to rekli, to mi se mnogo sviđa. Znači, nisam se vezivala za te ljudske ciljeve, želje, jer smatram da na svakom nivou što se god radi postoji savršenstvo. Znači, ja baš sada želim da napišem knjigu o tome, da svaka stvar na bilo kom nivou, fizičkom, mentalnom ili na nivou životinje ili biljke, ima svog Boga. Zašto su, recimo, najuspešniji ljudi oni koji dođu kod, recimo, Johnson & Johnson kompanija? Došla je žena iz Poljske, nepismena, postala je sobarica Johnson & Johnsonu i ona mu je dala dušu i on je njoj svu bogatstvo ostavio. Zato što je neko dao ljubav. Znao je kad on želi čaj. Razumete? Znači, svi smo mi s polja kornjače. Ali mi smo unutra jedno malo srce koje kuca. Divno, kako ste to rekli? I koje živa ljubavi. O, to ste rekli tako romantično. Podsjetili ste me, Einstein je rekao nešto slično. Kaže on, kad sve naučiš o tome, tek onda počinje učenje pravo. Tako da, ja sam u tom mom životnom putu bila jako puno napadana i od svoje rođene porodice. Ja nemam pravog prijatelja. Onako kako ga ja zamišljam. To mora da bude neki visoki intelektualac, da je pošten čovek, da nema sujetu, da nije... Razumete, takav ne postoji u ovoj našoj civilizaciji. A ja sam mislio da sam ja malo. ja se družim sa ljudima i tolerišem sve probleme, jer znam da su, oni svi jadni. To je tačno. Oni su jadni i nema tu ljutnje. Kad mi neko zlo učini, ja kažem neka mu Bog pomogne. Ako se naljutite, vi opteretite svoj nervni i električni sistem sa otporima. Znači, ne teče više energija kao što bi treba, a vi nemate vremena, život je kratak, nemate vi vremena da se bavite popravljanjem, jer popravke nije to vaš posao. Jer svi smo mi od Boga. Znači, u svakom čoveku je Bog. I onako kako ga je Bog kreirao, neka on razgovara sa Bogom, sa vertikalnom energijom. Ja sam samo tu da uradim the best, ono što mi je dala energije koja me stvorila. Ali ona je imala neku ideju sa mnom. To ste lepo rekli, kaže, kad mi se molimo, onda mi govorimo Gospodu Bogu, a kad čitamo Bibliju, recimo za nas hrišćane, onda Bog govori nama. Jer tamo je to tako lepo. To ste dobro rekli. Isto i ja
I onda smo zato usamljeni. Neki ljudi su vrlo usamljeni, što nije loše i to je biti dobro. I kad se osjećaš komforno sam sa sobom, to je velika stvar. Vi, doktorka Golijani, vi ste uspjeh vašeg oca i vaše majke. A vaša ćerka, ona je uspjeh vas i vašeg supruga. To je jako tačno. Je to je tačno. Meni je ovo bilo mnogo milo, ovaj naš razgovor. I ako bi moglo da napravimo i broj dva deo jednog dana, ja vam se mnogo zahvaljujem i želim vam prosperitet u životu i vašoj familiji. I daj da napravimo ovaj svijet malo bolji ako je moguće sa ovim našim programima. Hvala dragi gledaoci, do sljedećeg slušanja, vaš doktor Spasoje Nešković.